Ratko Mladić je vodio dnevnik i tu je napisao da je jedan od ubica novinarke Dade Vujasinović bio i Goran Vuković Majmun. To ne znam. To ne znam. Znam Dadu i lično sam je poznavao. On ima slika jedna gde su Miška Boris i Dada i drže se za ruke. Ne znam, ovo tebe čujem prvi. A zašto je ona stradala uopšte? Pa, to je zbog onog prvo intervjua sa Arkanom i prozivki i posle toga je zvala Gišku koji priča javno da će komunizam zgaziti golim rukama, ugušiti, da je ono prvi neprijatelj komunista od sad on, pa svi drugi su po dva, a pre toga je bio Arkan koga nije baš pitala lepe stvari, nego škakljive. I onda je ostala ta priča da je to u stvari Arkan, a zvanična verzija da je izvršila samoubistvo sa lovačkom puškom. Znamo svakako i ti poznaješ Nenada i Predraga Sanović. Da, to su kao babalići. Da. Jesi ti sa njima imao neke poslove? Pa ne. Druga smo mi priča. Totalno druga. Da nije bilo Kneleta ne bih nikad ni upoznao. I dan danas, ne dan danas, ranije dok su držali tu na Vanom brdu, nešto na Čukarici, kad uđem vide u strepte, tu se odmah stvori 20 njih naoružanih, nešto se mršte, meni smešno, ja izađem, hoću da sedim, znaš, gde te gledaju i u fazonu, što si došao, znaš, ono, koga ćeš da ubiješ, ono. Mislim, bre, koga interesujete, možda sam pogrešio, izgleda jesam. Mislim, dajem ti primer,